I potresili. Ljudi, ja sam danas u ukrutoj šumi. Na pašnoj česmi, ali u ukrutoj šumi. Ne znam da idem, plašim se. Ne znam zašto sam došao ovde. Moj brat me čeka u kolima. Ali ovde su rekli da se noću pojavio deca sa crnim očima. A ja pokušavam da nađem neke dokaze za to. I budite uz mene i ostavite like, obvezno, ukoliko želite da preživim. I treći, ja snimam ovaj klip, pošto mi je ovo prvi put da snimam takav klip na YouTube-u. A na TikToku sam snimao neke baš kratke. Ljudi, vrti spremno da preživim. Ljudi, molim ti ljudi. Ljudi, ovo je najopasniji na mom životu. Aha, brate, eno. To su oni ljudi, ja ih poznajem, ne znam šta će oni ovde, ali verujem da to nisu oni. Rekli su da ovde imaju mužere koje se pretvaraju u druge ljude. Vidim neko čovjeka pretvaraju se ljude, u ljude koje poznaju tog čovjeka. I ljudi, pomognite mi molim vas. Gledaj, to će se me pojedu. Gledaju me, ali im se menja boje oči. Spasite me lajkom. Ukoliko već ste niste. Samo ne znam da li će lajk da mi pomogne. U komentarima napišite da preživi li ja. Da, inače ja preživi li ja. Hashtag preživi li ja. Fuck, nešto sam video. Da? To je ukruta građevina. Napuštena je već 40 godine. Ja nemam toliko. Ja imam 14. Samo sam malo niži. Evo neka klupa. Ja neko da ih još treba da provedem. Da sam sam ljudi. Ljuče. Ljudi. Ne znam što da radim. Ljudi. Ljudi, zavljajte mi, please. Šta? Ovo ogleda nije ovde bila. Ozbiljno, ljudi, ozbiljno. Ne. Vidite, ogleda. O, sad ne smijem da izađem. Rekli su se ljudi koji su došli u ovom šumu, nisu vratili. Izgleda sam ja jedan njih. Došli ljudi. Šta? I ova kuća je bila ovde, ljudi, kažete mi ako ste joj videli? Ne. Ne! Ljudi! To je to. Sada ću da poziram klip i sljedeći klip ću da budem u šumi koja nikada. Čekaj, ljudi. Ljudi, čekajte. U sljedećem klipu idem u šumu koja nije nikada. Ali čuo sam nešto, prati me. Ne. Nešto prolazi pored mene, ljudi. Ko vidite? Čujem neke zvukove. Šta? Rekli su nešto Toto mač, a noć ima prola. Sve su rekli žo, nižo. Rekli su jobež, mašmen, tižman. Nemam pojma što govore, ljudi. Nešto bla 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 bla. Ali ja su udali javno njih. Ne gledaju me. Ćao. Ovo treba 4 minuta, znam da ovo niko neće da gleda. Ali ljudi, please gledajte. Biće zabluda. Možda ja danas vidite neko čudovište. Izvini ako ovo je malo dosta klip, ali ne znam šta da radim. Istražite sa mnom u ovom klipu ukrutu šumu. Prišao sam do, gledajte, ukrute građevine i dok sam bio u šumi, ništa mi, ali sad ovdje pada kiša. Ljudi, popao sam na nju. Vidite, na krovu sam, ljudi. Ali na krovu sam. Gledaj, viš ne? Čekaj. Ovdje na krovu sam.
Ne kralsın dedi. O da göre sen kralına şans ver bakalım ne kadar. Baksın blödi. Ох, не канилась того, что ясно направил огромную грешку. Ура, сейчас будем на камнем. Вот здесь на камне стой. Как стороны. Не пойму. Да, люди, и мы шуму на крову. Внутри напущено. Все с распада. Запал нападным от крова людей. Чики-чики, да. Юрий, бьем. Юрий, встань дома. Люди, встречаем залки. Обвязно купить того плазма наиболее. Наиболее кекс на свету. Купить златый бэк. Не. Что можем за сепенем? Так, ставьте на глаза лихи, золи. О, роды. Вы джентльмены, за лихи, я считаю, что говорим. О, роды. Дора, дай налиёшь за сепенем. Фак фризура. Люднак. Некому я помарю плазму. Не что-то приближено. Да? Что? Не. Какой человек? Это не афацу. Его плаву вместо уста. Колико вам это год, что не звучало. Али я убил клито шума. Знаете, вы кого сам не плачете? Или что само гледате? Ali ja se plašim da sam ja u životama. I snimam preko mog telefona. Već 7 minuta. I ljudi, čuo sam nešto. Ovdje se pojavio grob sa svećem. Ajde, čekaj, to su samo neke kutije gdje je stavljeno žbunje. Veštačko. Ljudi, ste vi to čuli? Znaš da je malo neprijatno. Znaš da je malo neprijatno. I želio bi da dam veliki pozdrav za moj druga Vojna, mog druga Aleksu i najveći pozdrav za mene. Stoka. Ovdje piše stoka. Ali sto podvojeno ka. Ne. Gdje gledajte? Neki ljudi dolazi i muci na oči. Ne. Please pomijenite ako vam je dosta dobro video. Ako ste ga napustili, molim vas, ostanite na njemu. Trajeće dugo vreme, ali verite mi, poslova ćete znati sve o čarovištima. Ljudi, ako mi u ovom videu napišite u komentarima ili da preživi i svoje ime, u sljedećem videu vas pozdravljam. I ovo znate na moj TikTok, zove se Mickey Mouse. I ljudi, ostavite like na svakom videu. Na prošlom TikToku sam imao previše lajkova, ali su me blokirali, to sam rekao na svom TikToku. Samo pogledajte video, blokirali su me i sad sam krenuo iz početka. Ljudi, verujte mi. Ljudi, verujte mi, nisam ja tamo neki novi koji samo nešto snima i neke gluposti priče. Ne, ljudi, samo u posljednje vremeni nisam snimao u posljednje 4 godine. Ja sam već 4 godine youtuber, pa sam pre 2 ili 3 godine prestao da snimam. Ne.
Ne znam, bilo mi je dosadno. Izgubio sam YouTube sve, telefon mi se slomio. Išao na popravku. Ali sam sad ponovo krenuo. Moj kamerman je dao otkaz. Brutalno, ljudi. Vidite ovo, sad mislite da sam ja jako nisko. Ali ne, to je još jedan krov. Gledajte koliko sam visoko. Možda sad vidite kao da sam prenisko, ali verujte mi, to je samo zato što sam ga slučajno tako napravio, ali snimam preko telefona. Ljudi, krov je na jednom delu promenio boju. Ljudi. Govori nekim pričima koji ne razumijem, stanete. Ljudi, prišao sam i pitao sam ga šta je rekao. On mi je rekao nešto kao bla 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 bla. Izvadio nož, sam malo da bom bode, ljudi. Ljudi, to ono znate, vidite ovaj hotel. To je hotel na pašnoj česmi, ako neki put idete kod njega, ako ne poznajete, sad sam si išao dole. Vidite, i ako neki put dođete kod njega, molim vas, nemojte dolazite u ovo ovde područje. Jel, tu je ipak ljudi ukleta. Šta to pričaju? Nešto mi zovu. Zašto mi zovu Dragane, ja sam Ilija.